si igram na drugom serveru, ono, kako se zove, zaboravim sam, ali poznam ti sebe, tako da vjerojatno već igrate njima, dobro. Uzeo sam ovaj skin od premium od mog prijatelja, tako da hvala ti Aleksa. Glupi, ali šta radim, barem mogu da igram na ovim serveru. Počne, idemo. Aj, jebate. Okej, neću pobediti ovdje, pošto, gledajte ovo, ne mogu se pomeram. Koči ko, ne znam zašto mi tako koči, ali dobro kad se snima. Gledaj ovo, sačekajte. Okej, da vidim samo, manje, 7, okej. Dobro, ne ide ovakvim tempom, što... I ovo je malo, ali nema veze. Okej, ako bude išao 17 FPS, teško ćemo pobediti, ali nema veze. Barem bolje to nego da bude 2 ili 3, ovako malo nešto. Okej, imamo stvari neke. Idemo da ubijemo ovo neke. Nubari. Gdje ste pederi? Sad ću da se glavo. Okej, sve stvari ima, dobro. Jeba. Inače, više sam ove dva, nego još bolje ovdje ne pucamo. Okej, to verovatno neće poraditi, ali nema veze. Ovdje pokušam, idemo, ajde. Čekaj da vidimo ovdje, da li ima nešto. Nema, o ne. To je bilo jako brzo, tako da ćemo odigrati još jednom. Važi. Tako da, vidimo se u sljedećoj rundi. Ok ljudi, vratio sam se. Ovdje ima dosta Srbina. Znate, da, vjerojatno su svi isto ovako hakovani, premium to imaju, ali nema veze. Ne krivim ih, imam i ja. U stvari, ja sam uzeo od druga, tako da, ali dobro nema veze. Da vidimo. Neću sniknuti s timom, pošto me glupo. Ne volim da se timom. Nije fair. Gledaj, jebim ti stream da ti jedan pičku. Jebate, neću dobiti ništa. Ok, nema veze. Mogu je to... bolje smo svi drugi.
to nego ruke samo. Mislim da je u stvari najgore oružje, ko može se dobro nema veze, ipak bolje to nego ruke. Evo ga, može se. Ne, nije opet, neće opet drugo grupu Endermana. I sad imamo, Stone Sword, tako da, počinjem štab. On su jako korisni i ne želim da neko drugi dobije. I sve ove stvari moram da pobacam. Bacaj to. Ne. Nema da se dobro, ajde, što sam. I ovo ovdje, tako. Super, imamo i flint steel. Možemo da zapalimo. Inače, šekire su dobro mnogo brže njihova djela, tako da on ne mora će stići do toga, ali nema veze. Ok, idemo nazad na start, pa na spawn, pa da vidimo da li ima nekoga ubijemo. Ili možda se ostalo nešto u čestajima, mada ne vjerujem. Pošto je vrat ovaj Enderman uzeo sve. Pošto kao što vidite popunio mi je cijela inventory, ali nema veze. Bolje pokušam. Da vidim što ima gore. Možda ima nečega. Možda neko je išao već gore. Verovatno je stavio. Znači vrati su svi smo otišli ovdje. Nema veze. Da proverim ipak. Evo. Čast jedan, možda da kažem tobe.